Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim sve ispred opštine Sremski Karlovci i u ime predsednika opštine koji nije bio u mogućnosti da dođe. Božić je jedna lepa inspiracija za sve porodice i ovo je jedna lepa prilika da se okupe deca različitih nacionalnosti i da pokažu kako oni to obležavaju Božić u svojim porodicama. Karlovci su uvek bili otvoreni za sve ljude, jer oni sami po sebi i shodno svojim događajima koji se dogode na ovim prostorima su pokazali da ne pripadaju samo Karlovčanima, već mnogo šire. I nama je posebno drago kad nam dođu gosti iz različitih sredina i želimo da se osjećate vrlo prijatno, ugodno i da ova tradicionalna manifestacija nastavi dalje da živi. Hvala vam što ste došli u Karlovcu. Hvala vam puno. Mi se nadamo da će se i ove reči zamenika predsednika opštine obistiniti i da ćemo tradicionalno organizovati ovako jedan lep program, da će Ekološki centar Radulovački i dalje biti domaćin svoj ovoj divnoj deci i nekoj drugoj deci koja zaista se trude sa svojim nastavnicima da sačuvaju tu tradiciju i običaj od zaborava. A sve što su nam oni pripremili ćemo videti u narednih sat vremena. Po programu je prvo kićenje jelki, tako da u narednih 15 minuta će se ova deca da okite, imamo ovde 4 jelke i jedan badnjak, koji će oni da okite, a pošto je trenutno u toku i seminar Sam svoj solarni majstor, imat ćemo i učesnike ovog seminara koji će okititi i jednu njihovo improvizovano božićno drvo, tako da ćete i tu vidjeti neke ideje kako može na zanimljiv način da se napravi dekoracija od nekih stvari koje služe za pravljanje mini solarne elektrane. Evo, stigli su nam i prvaci iz osnovne škole ovde iz Sremskih Karlovaca i svi drugi gosti iz Sremskih Karlovaca. Jako nam je drago što ste se okupili i što ćemo imati priliku da sada čujemo koji su to običaji povodom Badnjeg dana i Božića. Krenut ćemo od naših gostiju koji su stigli iz Đurđeva. Isus je rođen u izraelskom narodu, pa zbog toga svi naši običaji za praznike imaju nešto što je poteklo iz izraelskog običaja. Božić je praznik kada proslavljamo rođenje Isusa Hrista. Ovaj praznik počinje da se proslavlja veče pre praznika, to je Badnje veče. Za proslavu te večeri postoje određeni običaji koje i danas održavamo. Badnje veče počinje sa prvim sumrakom i svečanom porodičnom večerom.
Pre nego što svi ukućani sednu za sto, domaćin, to jest glava porodice, unosi u kuću svježanj slame, što simbolizuje rođenje Isusa u njihovom domu. Slama se stavlja ispod stola i uz to se moli određena molitva. Nekada davno naši pradedovi slamu su prostirali po cijeloj sobi. Na stolu je postavljena svečana večera. Pošto je još vreme božićnog posta, večera mora biti posna. Sprema se pečena riba sa krompirom i pirinčan posni hleb koji nazivamo osuh, kapušniki, to je testo sa kiselim kupusom, i bobaljki, to je testo filovano makom i medom. Osim toga, na sto se stavlja med i voće, jabuke, naranđe, orasi, suve šljive i smokve. Ispod tepsije koja je riba, stavlja se zrnavlja kukuruza, žita, pasulja i drugog koje označava rodnu godinu. Lepo zeleno žito na stolu simbolizuje rođenje novog života. Beli golub napravljen od testa za bobaljke je posebna radost za decu, a simbolizuje duha svetog od kojeg je Marija začela Isusa. U teglu sa zrnavljem stavlja se sveća koja se pali pre početka večere i gori dok ne izgori cela. Pre početka večere svi ukućani zajedno za stolom mole molitvu. Posle večere deca odlaze da kurinđaju, pevaju božićne pesme, koljadi kod rođaka, suseda i prijatelja. Time oni prenose vest da je Isus rođen i čestitaju svima Božić. Ulazeći u kuću pozdravljaju domaćine govoreći Hristos raždajesja i pitaju date se nam naveseliti. Domaćin odgovara dame, dame. Tada oni stanu kraj ulaznih vrata i pevaju. Bog sja raždaje, kto to može znati, Isus mu imlja, Marija mu mati. Tu dan heli čuda sja, roždena obojacja, avol stoji trase sja, osel smutno pase sja, pastri je klja, čut klja, čut klja, čut boba sproci ba, čut ba, čut ba, čut tut že, tut že, tut že, tut že, tut. Josifu mati prekrasno spivaje i hor angelski jej dopomahaje. Tud anheli čuda sja, roždena obojacja, avol stoji trase sja, osel smutno pase sja, pastri je klja, čut klja, čut klja, čut Boha sproci ba, čut ba, čut ba, čut tud že, tud že, tud že, tud že, tud. Josif starenki, koriše djetjatko, ljuljaj že, ljuljaj, male otročatko. Tud anheli čuda sja, roždena obojacja, avo stoji trase sja, osel smutno pase sja, pastri je klja, čut klja, čut klja, čut Boha sproci ba, čut ba, čut ba, čut tud že, tud že, tud že, tud že, tud. Viflejemi novina, diva si nas rodila, porodila blagodati, neporočna diva mati Marija. Porodila blagodati, neporočna diva mati Marija. Položila na sini Viflejemske jasini, Josip divu potišaje, povivati pomahaje Mariji. Josip divu potišaje, povivati pomahaje Mariji. Slava Božja i hvala uve tepi nastala, s neba angeli zvitaju, Sinom Božim proslavljaju Mariju. S neba angeli zvitaju, Sinom Božim proslavljaju Mariju.
čista ja njiva si nas rodila, jasla zložila, sinom pokrila. Volio se u kolo jasla zvizda, jasna svitit krasna nad vertepom. Volio se u kolo jasla zvizda, jasna svitit krasna nad vertepom. Prišli pastirije, uzeli dića, Isusa Mariju, Osipa starca. Svoji dari mu davali i veselo mu špivali, slava Bogu. Svoji dari mu davali i veselo mu špivali, slava Bogu. Prišli trije cari, prinjesli dari, Livan miro zlato mu darovali. Primi Hriste od nas dari, što bismo sja ogledali carstvim tvojem. Primi Hriste od nas dari, što bismo sja ogledali carstvim tvojem. Amin. Daj Bože, dobri večer. Deca su za to darivane. Nekada davno nosila su male torbice koje su bile namenjene za tu priliku i u njih su stavljali darove. Korinđenja odlazi se u crkvu na bogosluženje da bi se proslavilo Isusovo rođenje i tada počinje praznik Božić. Božić je porodični praznik i zato je porodica tada na okupu. Pošto je prošao post, poslužuju se kolači, pokeraji i herovci. Jelka se kitila u krasima koji su bili od prirodnog materijala i materijala koji su domaćini imali u kući. Orahe i kutije šibica su motavali u sjajni papir od čokolade ili cigareta. Ukrasne lančiće su pravili od slame i papira. Salon, bombone i medenjaci su također bili za ukrašavanje. Na vrhu jelke stajala je zvezda koja je osvetljavala put pastirima i tako su oni pronašli Isusa. Riba se pravi. U tepsiju se stavi luk, pirinač i riba, pa se oko ribe poređa krompir, zalije vodom i uljem i peče u rerni. Povremeno se riba preliva uljem. Kapušnjik. Umesi se posno testo, voda, kvasac i brašno. Kada je testo gotovo, prave se mali obgici i u svakoj se stavi kiselog kupusa. Rastanji se kao palačinka i prži na vrućem ulju. Bobalj. Umesi se posno testo, voda, kvasac i brašno. Od njega se prave male loptice koje se peku u remi. Loptice su od brašna da se ne bi pri pečanju polepile, pa zato ih pre filovanja treba oprati u hladnoj vodi. Kada se operu, filuju se makom pomešanim sa šećerom i medom. Bake su nam pričale da je bio običaj da devojke umivaju lice u toj vodi da bi bile lepe. Sada najavljujemo naše drage goste koji su došli iz Temerina i oni će predstaviti mađarske običaje povodom Badnjeg dana Božića. Izvolite. Pripreme za proslavu Božića počinju mnogo ranije. Počinje sa adventom početak decembra. Najlepši simbol Božića je ukrašena jelka koju su počeli da kite još od 19. veka. Advent je latinska reč, u prevodu znači dolazi. Advent ili došašće je razdoblje u crkvenoj liturgijskoj godini, vreme pripreme za praznik Božića. Ujedno je početak crkve godine. U adventu izrađuje se i stavlja na sto adventski venac sa četiri sveće. Venac se plete od zimzelenih granica.
Božićnica. 13. decembra obeležava se dan Svete Lucije, kada se po tradiciji seje pšenica i počinje se obrojavati 12 dana do Božića. Sveta Lucija je odrasla u uglednoj sicilijanskoj porodici. Lepa mlada devojka koja je prešla u hrišćanstvo zaklela se na devičanstvo i da svoj život posveti Hristu. U Nemačkoj je omiljeni svetac. Na severu prvi put se spominje Lucije kao mlada se vencem i svećama 1780. godine. Tradicija se ponovo nastavlja u Švedskoj sa godišnjicom smrti Alfreda Nobela. U Mađarskoj na Svetu Luciju svakom članu porodice se peče pogača, ali samo u jednom je skriven novac. Onaj koji naiđe na novac će biti uspešan. Jedan od običaja za mlade je da na papiriće napišu 13 muških ili ženskih imena i svakog dana počevši od dana Svete Lucije izvlače po jedno ime i papirić spalije. Na sam Božić ostaće samo jedan papirić na kojem će pisati ime budućeg momka ili devojke. Tako će još jedan zamiljiv običaj, kaže se, od dana Svete Lucije pa do Božića počinju zapisivati vremenske prilike. Svako dan je jedan mjesec. Ovako ćemo znati kako će nam biti vreme 12 mjeseci u sljedećoj godini. Na dan Svete Lucije uveče mladi su u grupama obilazili od kuće do kuće nasuhi izdupljenu tikvu sa svećom u njima dajući joj savlasni izgled i plašili deci ispod prozora govoreći ide baba Luca. Domaćini bi izlazili na polje da im daju jabuke, novac i slično. Sveta Lucija je zaštitnica očiju, pa se na taj dan štede oči kako bi nas dobro služile u sljedećoj godine. Božić. Slave su jako važne. Tad se poreca okuplja i slave zajedno. Na slavljima caruje ljubav i mir. Moje omijeno slavlje je Božić. Božić uvek prevedem sa porodicom. Pripreme počinju već pre par dana Božića. U školu kupujemo jedne i drugima poklone, jedemo kolače i ukrašavamo učionice. Od 23. decembra počinje zimski raspust. Na dan pre Božića mama pravi razne kolače i medenjake. Sa sestrom crtamo na medenjake. Cela porodica sprema kuću. Svuda stavljamo svećnjake i male ukrase. Na prozore stavljamo girlande sa malim lopticama. Na vrata stavimo veliki girland. 24. slip pustimo i uglavnom idemo kod babe i dede. Zajedno jedemo riblju čorbu i pečenu ribu. Puno porodice jedu umjesto ribe testa sa makom. Predveče zajedno ukrasimo jelku. Mi uglavnom stavimo zlatne i crvene ukrase na jelku. Posle ukrašavanja jedemo kolače i delimo poklone. Ispod drveta stavlja se žito. Uveče dođu moji drugovi i svi zajedno idemo na ponoćnu misu. Pre mise je predstava u crkvi. Posle mise svako svakome želi sve najbolje i srećan Božić, a najmlađi dobiju poklone. Na dan Božića svi tuga spavamo. Na ručak uvek idemo kod babe i dede, pošto baku kuva najbolje. Tamo je jedni drugima poklavanja, razne poklone i posle druženja kod babe i dede idemo kući. Kući odmaramo i gledamo zajedno božićni filmove. Uveče idemo kod drugove i tamo se družimo. Jako volim Božić i sve običaje na Božić i jedva čekam i ove godine jer na svetu bar na
to kratko vreme bude mir i ljubav. U ovoj pesmi se govori o Mikulašu kako deli poklone. Zer zotan Mikulaš, hova lepet u igi utom, Mikulaš már útra kér, csillagok szállnak fölötte, s vígan fut vélel szél. Világjáró a csizmája, átlép várost falvakat, de olykor megás, elidőz egy-egy kis ablak alatt. Előveszi anyakönyvét, amelyben gyermeknevek vannak gondosan felírva, s nézi, jó vagy rossz gyerek. Hogyha rossz, hát virgáns neki, de ha jó, akkor cukor, s már tovább megy, szél és felhő sem éri, érheti utól. Recitovat ću ovu narodnu pesmu. To je mađarska narodna pesma koja govori o događajima i rođenje Isusa Hrista. Karácsonynak éjszakáján. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján. Örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett. A kis Jézus aranyalma, boldogságos szűz az anyja. Lábaival ringázgatja, két kezével ápolgatja. Aludj, aludj, én kis dedem, aludj, aludj, én kis dedem. Nem királyné, attid ajkád, szolgálóból lettem anyád. Nincs a Jézus ágyán paplan, jaj, de fázik az ártatlan. Takargatja édesanyja, dirít darab posztókába. Nincs a Jézusnak bundája, posztókában van depójázva. Elveszett a báránykája, miből lett volna bundája? Kírja, kírja, kisdedecske, betlehemi hercegecske, azért nekünk jót szereztél, a pokoltól megmentettél. Ova pesma govori o rođenju Isusa Hrista, o iščekivanjima i o proslavi Božića. Čido Janő, itt van a szép karácsony. Itt van a szép víg karácsony, élni díjon friss karácsony, mennyi finom csemege, kicsi szíved, remege. Karácsonyfa minden ága, csillog, villog, csupa drága, szép mennyei üzenet, kis Jézuska szület. Jó gyermekek mind örülnek, kályha mellett körben ülnek, aranymese áhítat, minden szívet áhítat. Pásztorjátszók bebejönnek, és kántálva ráköszönnek a családra. Fura nép, de énekük csudaszép. Tiszta öröm tüze áték a szemeken, a harangjáték szól, így féli üzenet. Kis Jézuska született. Posti jede su rukama i ne koristi sestelj. Najčešće se jede suvo voće, orasi, smokve i jabuke. Na badnje veče se jedu i orasi, bademi i lešnice koji mogu biti ljusti i razbrcani po slami. Na badnje veče se jede i božićna pečenica i česnica. U česnicu se stavlja dukat i koga naziv ubrljaće te godine financijama u kući. Na badnji dan se domaćin kuće sa muškom decom odlazi da odnese badnjak. Mesto sa kojeg je isečen namaže se medom. Kada domaćin ulazi u kuću, ostali članovi porodice ga posipaju žitom, a domaćin ih pozdravlja rečeći. Banjačiću, dragi, ja te mnogo volim, ja ću pored tebe, Gospode, da molim. Mir Boži i Hristos se rodi. A ostali članovi porodice mu odgovaraju. Vajstinu se rodi. Na badnje večeri na božićno jutro pre liturgije u kuću dolazi položanik. Muško dete koje želi domaćinima sve najbolje govoreći. Koliko varnica, toliko parica, koliko varnica, toliko srećica, koliko varnica, toliko pšenica. Smatra se da on te godine donosi radost u domaću.
Na božićno jutro se ide na liturgiju. Majka prostire slamu ispod stola i stavlja darove za decu, jer je božić vreme darivanja. Na badnje veče i na božićnom stolu gori voštana svijeća. Ja sam mali korinđaš, daj mi gazda šta imaš, vina, rakije, božić je kod kapije. Ja sam mali pera, ujela me kera, za nogu, za ruku, daj gazda jabuku. Ja sam mala milica, ujela me lišica, za nogu, za ruku, daj gazda jabuku. Ja sam mali jaša, idem sa salaša, ja ne umem morati, ja ne umem kopati, samo čaše ispijati i ora se dobijati. Ako je kola čekamo, ako je naranđa begamo. Božić ujutro se odlazi u crkvu. Nakon crkve porodica zajedno doručkuje. Posle doručkovanja zajedno pripremaju porodični ručak. Na stolu treba da bude stolnjak, beli, svečani. Da gori voštana sveća, da stoji esaj, gitaniri, salvete i čaša. Za ručak obično treba da bude čorba ili supa. Posle supe se jede prasetina, tako su pre Srbi radili da bi se razlikovali od Turaka. Posle ručanja, deca najviše vole da jedu kolače. Ko u slatkoj česnici nađe novčić, stavlja ga na svoju ikonu. Najzanimljiviji deo za decu je kad se igraju klikeranje sa orasima. To se igra tako što se deca klikeraju sa orasima i ko pobedi dobija više kolača i oraha od drugih. Još jedna najzanimljivija igra za decu je par umpar. To se igra tako što neko od ukućana uzima nekoliko oraha i deca moraju da pogode dalje par ili umpar. Za taj dan se ne smemo svađati, jer je to najveći i najlepši praznik za sve ljude koje slave taj praznik. I još jednu reč da kažem, osjećanjima plemenitim i rečima uzvišenim, u kojima je uvek ucalo srće našeg čoveka, jer naša narodna zdravica je velika, istina o dobroti našeg čoveka. I u to ime dižem ovu čašu,
Zdrav da si domaćine, svašta ti Bog dao što u njega žudeo i za šta mu se molio, to ti udjelio. A najviše srdačnog veselja i junačkog zdravlja. Kud god iz kuće postupao, svuda na sreću nastupao. Kud god je hodao putem širokim, brzom, svetlim, braćom svojom se hvalio, detom ponosio i dičio. Ženu ga napojio, gladno ga nahranio, Bog te spomenuo, Bog ti pomogao. Bog te spomenuo, Bog ti pomogao i niko ti naudit ne mogao. Čestitam vam novo leto, što god imate da vam sretno, što nemate Bog će dati da vas sreća uvek prati. Radosne v každý dom, tmavým srdciam svetla lúč prenika, prišiel Ježiš vykúpiť hriešníka. Hviezdička to hviezdičke rozpráva, prišiel už deň čakaný od dávna, ľudstvo voľnosť nový rod našlo. Zvonia zvony vianočné bim bam bom, nesú zvesti radosné v každý dom. Tmavým srdciam svetla lúč prenika, prišiel Ježiš vykúpiť hriešníka. Hviezdička to hviezdičke rozpráva, prišiel už deň čakaný od dávna. Ľudstvo voľnosť nový rod našlo v ňom, srdcia bijú radosne ako zvon. Običaji su bili osnovni deo života pojedinaca, porodice i celog društva. Svi radovi u polju ili kući počinjali su i završavali sa nekim od običaja. Oni su imali posebno mesto u kalendaru. Zimi su ljudi najviše pažnje posvećivali običajima, posebno u decembru. Božićni običaji počinju početkom adventa, 4 nedelje pre Božića. U ovom periodu imamo svetog Mikulaša. Umesto starog predhrišćanskog kulta, crkva je odredila u 9. veku 6. decembra kao dan svetog Mikulaša. Simbolika ovog običaja bila je u vidu izmene poklona i raznih manifestacija maski. Mikulaš je bio u 4. veku biskup u Maloj Aziji. Bio je omiljen među narodom zbog svoje neizmerne dobrote i smisla za pravednost. Zato se hrišćani rado prisjećaju njegove ljubavi i darežljivosti, a deci tog dana daruju razne poklončiće. Dan Lucije, 13. decembar, je smatran za najkraći dan u godini, ali i za najstrašniji od svih veštičijih dana. U ljudskom rodu Lucija je bila jedna od najvećih veštica svog doba. Dolazi iz Sarakuze, a umrla je kao mučenica oko 300. godine. Po legendi, Luciju su primorali da se uda za pagana, koga su navodno začarale njene bajne oči. Situaciju je rešila tako što je sama sebi izvadila oči i učinila ih je poslala svom obožavatelju. Devica Marija ju je zbog toga nagradila još lepšim očima. Među Slovacima je vladalo verovanje da je Lucija zapaljena, ali da nije izgorela, već je i dalje živela. Tog dana i noći su se svi plašili. Gazde su na svoje imanje štitili crtanjem krsta sa belim lukom i svako u porodici morao je da pojede makar počen belog luka. Postojalo je nepisano pravilo da žene ne smeju da odlaze u posetu tuđim kućama jer je to značilo nesreću za tu kuću. Devojke su ovaj dan odredile kao dan čaranja da bi našle moge. Ovih dana su našu školu posetili neobični gosti.
Autentično predhrišćansko slavlje u vreme Zimske svetkodnevnice bilo spojeno s mnogim proslavama. Da bi se prevazišlo ovo praznovelje, crkva je naredila da 24. decembar bude posni dan, a tako je i dan danas. Na banji dan bi gazdarice uranile i mezile božićne kolače, to jest opekance i pite od kupusa, da bi bili pečeni pre svitanja. Za doručak svaki član porodice je jeo posne, suve opekance i pitu od kupusa. Najstariji član porodice je posle doručka od ovih namirnica odneo stoci i živinu. Do uveče muškarci nisu više ulazili u kuću, dok su žene nastavile da kuvaju kitejelku i dočekuju male vete paše. Ja sam mala pana, vitam svojho pana. Vitam si ho, vitam, dinarik si pitam. Dinarik mi dajte, zdraviji ostavajte. U sumnjak, cela porodica je zajedno večerala. Sto je bio neobično bogat jelinima od mesa, a kod Slovaka obično kobasicom i svinjskim rebrima. Sarmom, dok u davnim vremenima je to bio kiseli kupus s kobasicom, hleb, kompot od suvog voća, ponajviše od jabuka, opekanci, pita od kupusa i jednostavni kolačići, najviše keksi od mene, vanilice, oblatne i pusle. Na ovako bogatom stolu nisu smeli da izostanu ni med, odasi, voći jabuka, suvešnjive smokve. Sva ova jela su imala i magijske osobine koje su domaćinama trebale obezbediti zdravlje, obilje i bogatstvo. Posle raskošne bogate večere odlazilo se u crkvu na liturgiju. Posle službe, deca i omladina su odlazili kod rodbine i poznanika da čestitaju rođenje Isusa Hrista. Dobijali su slatkiše, voće i olje. Budem će počuvat slovo Božje. Budeme. Narodil sa Kristus Pan, vesel mesa, z duše kvet by kvitel nám, radujme sa. Života čistého, z rodu kráľovského, nám narodil sa, nám narodil sa. Čo proroci hlasali, veselme sa, od Boha sme dostali, radujme sa. Života čistého, z rodu kráľovského, nám narodil sa, nám narodil sa. Ďakujeme. Nech sa páči. Ďakujeme. Požehnané Vianoce a šťastný nový rok. Len jeden. Za vreme božićnih praznika mi imamo nekoliko običaja koje svake godine se radošću dočekujemo. Prvi je adventski kalendar. To je, kao što vidite, kalendar koji ima 24 prozorčića. U svakom ima po jedna čokoladica ili bombonica. To znači da svakog dana uzimamo po jedno i brojimo do Božića. 6. decembra je Sveti Nikola. Ako dobro očistimo čizme i budemo dobri cijele godine, onda ujutru ta čizma bude puna poklone. Adventski venac je venac, kao što vidite, ima 4 sveće. On nam služi da nas podsjeti koliko nam je nedelja ostalo do Božića. Prvu sveću palimo na prvu nedelju do Šašća, od kad krećemo na zurnice. Na našem stolu vam je pokazano kako vam je predstavljen nemački ručak. Tu je patka na mlincima, razna variva i slatki slanik u glopu. I dok se naše domaćice bave spremanjem kolača, muški deo porodice donosi u kuću jelku koju ukućani zajedno okite ukrasimo. Pevanje i recitovanje, to je još jedan od običaja. Ukućani se uhvate za ruke i pevaju ili recituju. Hur, Dodge in den Stube, die Mädchen und die Buben. Nikolaus, Nikolaus, komm in unser Haus. Bring Fur und sein Puppchen, wir essen auch das Suppchen.
Nikolaus, Nikolaus, kommen unser Haus. Tu uns nicht erschrecken, ach lass die Rute stecken. Nikolaus, Nikolaus, komm in unser Haus. Lass uns schwingen, bedanken die Musik. Nikolaus, Nikolaus, komm in unser Haus. Jedan od najvažnijih događaja za nas decu je otvaranje poklona. Najvažniji događaj za Božić je Badnja veče. Provodi se uglavnom u krugu porodice. Jedno od najvažnijih događaja je ukrašavanje jelke. Pod jelke se naravno stavljaju poklon, ali pre nego što se poklon otvore, porodice idu u crkvu. Postoji tradicija da se tada ide i na ponoć. Frulihe Weihnachten! Srećni praznici! Hvala i vama! Za kraj, ja bih se još jednom svima zahvalila što ste učestvovali u programu Svi naši ukrasi i naravno napomenula bih da ovo nije kraj našeg druženja, da ćemo mi u popodnevnim časovima imati zaista zanimljive radionice u kojima ćete se vi još bolje upoznati, a sutra ćemo ponovo kititi jelke na Spensu u okviru programa 100% jelka, jelka sa busenom, koji pokret Gorana Novog Sada organizuje već dugi niz godina. Vi ćete biti specijalni gosti na toj manifestaciji i imat ćemo opet priliku da vidimo kako kitite jelke i badnja. A sada bih pozvala sve naše goste ovdje prisutne da uživaju u ovoj zaista divnoj hrani koju su pripremile nastavnice i roditelji ove dece. Tako da vas poželjamo da uživate.